Dobar dan, dame i gospodo, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja na Kozmički paradajsa za YouTube kanalu, yeah. I danas se bacimo na posao. Ako zvuči malo smoreno, to je zbog toga što sam ja već snimao, ali mi je kompjuter odlučio da zabode, da se restartuje, da crkne i da se vrati u život. Sad mi se pomjera samo a ne, to ništa stavio vam poslije, ok. Rekao, nećeš valjda opet. I pravio sam ovo ovde, evo vam deo replaya koji je ostao sačuvan. Ja, lepo baš izgleda, tu treba još da poraste drveće i pravio sam ovaj deo ovde koji nije sačuvan u replayu, koristio sam ovaj dirt koji neće se menja u grass, koristio sam ovaj granite, polish granite, ova lubenica će doleti odavde, tako da ja ovde ću skroz da popunim sa dark oak i tim mašom blokovima koji liče kao neki plodovi, roze cveće, crveno cveće i ja. I ono što sam bio rekao pre nego što mi se crashao kompjuter je da mi se jako sviđa kako sam ovo dodao ovdje u početku, mi nije bilo toliko nešto kao ok, ali mi je priraslo srcu, možda samo pomešam više varijacija lišća da ne bude sve jedno isto. Sad, i treba će mi mnogo obsidijan. Dobro što sam dodao u ogradu jer mi konačno da pratim ove staze koje sam pravio. Ovdje trebam da pravim vetrinjaču, to sam zaboravio. Imam dosta stvari koje trebam da uradim u preživljavanju za završene projekte. Imam u ogradu što ovo veliki projekt planiram posle oaze, ali tipa, ne znam, tipa da uredim kuću, da izravnam zemlju u oazi, svašta nešto. Možda napravim još jednu epizodu kao neki story time, kao što je bilo na Bottery Lore, pa da pričam to da radim nešto upoznajuće, što mi bude zanimljivo. Jer niko neće da gleda da ja kopam zemlju ili tako nešto. I treba mi ambis da iskopam. Čekaj, prvo da se vratim do Borka. Borko, ja svaki put mora da prolazim kroz isto. Borko, bibliotekar je bezobrazan. Borko, stani, nećeš tamo, gde bežiš? Borko, tvoje kolege žive u rupi, njih 16 u jednoj rupi. Gazi jedni po drugima, ti imaš svoju kuću i ode negde, Borko, stani. Joj, kakav je dete Emeralde. Vidiš što imam, Borko? Aha. I evo je Valentina u pravi čas, zvao sam je da bi malo... Ne ode, Borko. Borko, vraćaj se ovom sunce, ti poljubi. Dođi, ajde dođi. Viš što imam za tebe? Stani, Borko, to je necima kuće. Hello, ljubavi, Borko izvodi blesovog majmuna. Bež dakle. Moramo da vratimo Borka u njegovu kuću. Morat ćemo prvo da spavamo. Pa idi u tvoju kuću. Idi u tvoju kuću, lakše ti nemoj da se bacaš dole. Majko moja, zašto je ovo toliko haotično? Borko, zašto odbijaš saradnju? Smeravi ga tamo. Vidi, čekaj, mi zatvori vrata sve nosa. To, tamo. Moj Borko, ovo je poslednji put da sam ja otvorio trapdoor da ti izađeš. Pušće si ga malo na slobodu, a? Kakva crna sloboda ti je nego, evo ga ovamo beži, sve veću kilometražu pravi. Ok, Borko, bio sam fin, a sad više nisam. Majko moja. Ja vas guram. Hvala. Znaš, kad sam došao, vidi mačka. Pa da, malo pre je bilo to. Pa nisi ih pripitomio. Pa sa čim li pripitomio? Ja sam stavila zemlju od gore. Znači, Borko, pazi šta sam ti rekao, sad ti izašao i više nikad. Koliko čovjek bolji prema tebi, ti si sve gori. Borko, razočarao si me, mogu ti kažem. Vidi ga pravi popust. Stvarite vrata, ne vodi izađi, Borko opet. Hoće da vidi. Jao, jadan živi u tamnici. Što bre, tamnica mnogo mu dobro. Ništa mu ne fili. Šta mi radimo? Ja sam došla čisto da vidim šta ima kod tebe. Ti si došla da je malo smiriš. Zato što mi kompjuter strkao. Radimo na tome da dobijem novi kompjuter. Mislim, ne da dobijem, nego da kupim. I ljubavi, šta danas radim? Danas mučimo muku sa Borkom, znači prva stavka je završena. Druga stavka je da se tradujem sa Borkom, radim na tome. Treća stavka je da skupimo puno obsidijan. Jer sam shvatio da u ovom preživljavanju ja nemam portal koji je dostojan postojanja u mom svetu, tako da ćemo sada da pravimo veliki, ultimativni Nether portal. Oh yeah! Nemaš pojma kakav portal hoćemo. Ne, ali sve podržavam. Vidi koliko ti imaš po dvorištu ovih koka. Ajmo, kupimo obsidijan. Ovo će biti dugo i dosadno. Češ da igramo Kalodont? Uklet. Da. Etapa, paprika. Kalodont. Ovo nije dugo trajalo. Ajmo opet. Ovo ću ja kačem jer sam ispao mnogo glupo. Umoran sam, radio sam treću. Ma ja sam, ti si pobedila, rekao sam paprika, Kalodont bio. Muke naše niko ne zna. 20, to je 40 i 30, 100 komada nam treba. Koliko imaš ti? 22. Drugim rečima, nadalili smo. A šta hoće, ja ću brzo skupim 50. Ne. Ode moj diamond crump. Ok, iskopao sam 64 i 8, što je 72. Da se mi bacimo na portal da ja vidim da li mogu da napravim neke uštede. Portal će da bude ovde, u ovoj planini, ali bukvalno u planini. I sad možda mogu da napravim neke uštede što se obsidijana tiče, da to ne bude toliko ogromno, ali da opet bude veliko. To je 1, 2, 3, 20.
skopamo sve ovo ovde da bude ravno kao. Tako ta ravna linija, što ti je samo kopaš na gore, da se spojimo ti ja kopam odozgo, ti kopaš odozdo, kao razumeš? Tako. Otvor će da bude okruglasti, kao ne okruglasti, nego kao pukotina bukvalno. Da upalim. Nemoj, nisam prokopao što mi treba. I to prokopavam sve što si ti kao... Aha, poslije ćemo da ga dekorišemo malo bolje, za sad čisto da imamo neki izlaz kao. U svetu pada mnogo kiše. Slobodno daj ti neku šljavu ako hoćeš. Ja čekam da upalim portal. Aha, ti čekaš za mene ključ i trenutak kao da imaš tu čast. Da. Čekam se dalje, samo da vidim kako izgleda. Ja, bolje bi vidio kad ne bi padala ova kiša ovolika. Možda i bolje video da vidiš ljubičasti portal. Sad ćemo da proverim. Pao sam u lavu, ali pada kiša i onda nisam izgorao, jel možda govorim. A ne, skeleton me bije. Spremni smo za portal. Palim. Aha, Jesam. okej. Kažem ja, previše si ti suzio te pukotine. Ne, nisam previše suzio, nego treba da bude malo viski. Treba da idemo još gore. Odmorimo od svega ovoga, bacimo malo ribu, da probamo preptomimo po neku mačku. No, Evo je. tu, ti si zatrpala tu tvoju, no? Da. Shift i drži ribu. Polako. Ko ima strpljenje za ovo? Spamuj 10 klika. Možda uspe. Ako neće milom, onda će silom. I tako je. Vidiš da je brza. Stići Janju. To u vodi nije brza. Evo još jedna. Ovo si Evil Bela. Dođi vidiš ova ista kao tvoja, ali drugačija. Moja je skroz bela. Pa mrak je, rekao da li ne pada senka. Ali ja hoću crnu mačku. Hoću crnu mačku i da nazovem ju Rič. Ko nije gledao Rič, neka googla. Mac, zovem tvoju ribu, ajde dođi vamo. Imaš neki ljubicasti cvijet. Sad ću ja da nađem da obojimo grli. Pa, pripitomio sam mi. Zapravo mi treba ljubičaste boje. Kad si pre pripitomio mačku? Trčao sam za njom ko ludak. Izvini, molim te, zašto sam ja pravio stazu? A ovo cveće mi treba. Mhm. Evo imaš neko, dobro, ajde ješću živu ribu, šta mi fali. Evo ti vremena sure, dođi ovamo, jadna ne bila. Ja sam inače zaboravio da kažem da se ova žaba zove Mobi. Iako je preko 20.000 ljudi pogledalo video i da nas ti komentarisala ime žabe. Ajde pravite bebe. A još što si rugzan. Još tu glavonja, veću glavu imaš nego roditelji. To je tvoja mačka, mislim. Jeste. Da je stavim tu da sredi u cveću. Ja imam još jednu mačku. Ajde povešću ovog malca, žao mi da ostane sam. Imam neki utisak da će pogine, ali dobro, ajde. Znaš šta bi ti mogla da mi pomogneš? I to bi mi sad najviše značilo. Meni sad treba onaj glowstone. Evo ti silk touch da ne dobiješ 4 praha, nego da dobiješ zapravo blok glowstone. Nemoj, molim te, bolje mi je, nemoj jako upadnem u lavu, poješću se, već sam upala u lavu, ljubavi. Kad pre, bukvalno 10 sekundi prošlo kako si ušla. Evo vidiš da si se da uzmem krampu. Ali šta ga piglina prolazi kroz ove portale? Šta ti praviš tu sad? Tu će da dođu magične aure. Rana s nebesa. Ovo bi za sad trebalo ovako da izgleda i tu će svetli. Onda će to bude lepi partakli. Meni se sviđa. Ti se meni sviđaš. Ti si obe mačke dovela ovde. Pa da, ali stavila sam da sedeš tu. Pa šta će ako se stvori zombi ili tako nešto, ili nešto pukne, ne daj Bože. Iću na terapiju i zaboravit ću na traumatična iskustva. Sam je baš pucao skeleton i kod tvojih mačaka. Ako ti umre mačka, ne plaćam terapiju. Odmah si se osigurao, jel? Normalno. Baš mi sviđa to što si uradio. Je li kao nekako magično, ili tako? Fantaziji. Ovako smo slično bili pravili u svetu Kamore, ako se sećaš. Samo što smo tad bili creative, pa smo mogli da pravimo mnogo veće. Ja sam se zakopala dok ne bude dan. Ja sam pa. Beže da se zakopam u istu rupu. I tebe napadaju. A Bog te napravi si apartmane, imaš oazu. I mi ne možeš sad jedno. Šta sam uložio u apartmane i u oazu? Nije se baš isplatilo, a? Tako izlazi sunce. Jel moguće da ćemo gledati svetlost dana? Ne moguće ako dovoljno veruješ u to. Ja verujem u tebe. A juče kad si mi rekla da sam nemoguće. A vidi zombi što te prati gore po putu ide ka tebi. Dobro si mi rekla, bre. Manijače. Da mi neko pričao, ne bi mu verovao. Evo ih, zapalili su se. Ovo će mnogo da izgleda po mraku i kad nije kiša, ali evo ga sad kako izgleda. Znači ja sam oduševljen. Baš mi se sviđa. Evo pa, plavi mrak. Pogledaj kako prelepo izgleda. Prelepo. Ti si prelep. Bebo. Nadmašali smo sebe. Nije ništa komplikovano, ali baš magično izgleda. Prirodno i magično. I od ozgo baš lepo izgleda. Ja sam na vrhu planine. A na vrhu planine sam se popao ovim stepnicama da bi shvatili dakle ove stepenice. Pogledajte replay. Tan, tan, tan.
Još bi mogli da damo po jedan blok sa strane i da napravimo kao neku ogradu za ove stepenice, da se ne pada sa njih. Šta misliš? A? Ti se vevaš jadno. Vidi ga ovaj, Pazi. šta me biješ dok se protežem. I ništa, to bi bilo to za ovu epizodu. Možda se ne čini kao da smo nešto pregrešno radili, ali skupljanje materijala i sve nam je oduzelo 4 dana, ako se ne Nije varam. tačno, uradili smo baš dosta. I hvala vam na gledanju, like, share, subscribe. Hvala vam što je ona epizoda sa žabom dobila 20.000 pregleda, puno mi znači. Više bi volao da ste se angažovali u komentarima, jer mi komentari više znače nego pregledi, to sam već jednom rekao, ali zahvalan sam na pregledima iz dubine svog srca. Samo pomislio da je preko 20.000 ljudi vidjelo ovo Paradise lice i čulo ovaj glas, kao, i puno mi znači. Hvala, bye!